Pozdrav, moje ime je Zlatko Strunac, pre mene se nalazi Slobodan Limp Maksimović. Slobodane, trenutno se nalazim u Štokholmu da se Bojan Veličko i sutra bori. Ti si bio sa Bojanom tokom priprema i pomagao si mu danas kada je skidao kilograme. U kojoj formi, u kakvoj trenutnoj formi Bojan po tebi? Pozdrav Zlatko, teo bih ti se zahvalim još jednom za promovisanje MMA sporta u Srbiji i regionu. Teo bih pozdravim sve gledalce, čitalce i pratijace. Bojan je po meni za ovaj meč iskreno, bio sam i u prošlim kampovima sa njim, za ovaj meč iskreno mislim da je i fizički i psihički najspremniji i danas na merenju, što mi iznenadilo, to nisam video u prošlim borbama, video sam baš neku izrazitu volju za borbom, baš se videla neka želja na drugačijem nivou kakav je bila u prošlim mečevima i stvarno očekujemo njega sutra da eksplodira. Verujem i meni uopšte nije, ne mogu kažem da mi nije bitno da šta će, koji će, kakav će ishod biti sutra meča, ali ako izađe i ako da sve od sebe, totalno mi je nebitno da li pobedio ili izgubio, samo očekujem dobru borbu od njega i nadam se da će to sutra pokazati, jer cele pripreme je odradio stvarno na vrhunskom nivou i zadnjih par sparinga što je odradio je, nikad bolji sparing nije radio, tako da stvarno očekujem puno njega. A isto tako u ovim pripremama prvi put je počeo da sluša iz ugla, mislim, nas kao kornermene, ljudi iz ugla je počeo da sluša i mislim da to može da donese prevagu u njegovoj borbi, jer do sad je, verujte mi, da je sve radio na svoju ruku, slabo je slušao. Na ovim pripremama smo najviše na tome radili, da počne sluša ugao, počeo je sluša i počeo je mnogo bolje da se bori. Ne zbog nas, nego jednostavno zato što smo sklopili neku vezu sa njim i je počeo da veruje u nas, počeo da nas sluša i stvarno je počeo da radi mnogo bolje. Trenirao si sa Nikom Sukijom, poznaš ga lično, trenirao si sa Bojanom. Šta ti misliš, ko će ovu borbu pobediti, kako? Pa, trenirao sam sa Nikom odavno, ja sam trenirao možda 2012. ili 2013. sa njim. On je tad bio velika nada švedskog MMA-a i tačno posle toga on me i potpisao s UFC-om. Jako nezgodan protivnik koji je svuda dobar i nezgodno je se boriti s takim protivnicima. Znači, može da rve, ima dobar parter, znači nije da je kao ok parter mu je dobar, stand up mu isto čvrst. Ali vidim prednost u Bojanu, Bojan je dosta brži od njega, mislim da njega ubija malo više skidanje kila, mislim da baš puno skida kilažu i to se vidi u njegovim borbama, on krene silovito u prvoj rundi i sa rundama pada dole. Tako da mislim da je tu prednost Bojanova, znači da krene tu prvu rundu, znači mi kažemo da preživi, ne da preživi, nego da pruži dobar otpor i u drugoj, trećoj da krene, da se zahuktava i da krene više, onda radi i onda gura i na brzinu, znači da uđe, izađe, ne da se zadržava, da se nešto bije sa njim, nego pametno i da ga cima i na brzinu da ga dobije, ako treba tri runde i to je to. Moje mišljenje je da Bojan sutra pobeđuje meč, ne mogu da kažem čime će pobediti, ali eto, ja bih rekao tri runde split decision, eto, to je moje mišljenje. Da li misliš da Niko odsustvo od MMA 2,5 godine će imati veliku uticaj na ovu borbu? Pa, iskreno mislim da to neće igrati toliko veliku ulogu. Mislim da to može samo da mu donese, znači, veću želju, zato što se 2 godine nije borio, imao je vremena da se odmori, da razmisli šta će u životu da radi, tako da mislim da tako i prošli meč Sultan Alijev nije radio godinu i pol ili 2 dana, pa je ušao pa je pobedio, mislim, tako da mislim da to ne igra neki faktor, mislim da će Bojanova želja igrati mnogo veliki faktor u ovom meču, a ne Niko ili tako nešto, mislim da će on ući spreman. I Bojan je spreman sutra bukvalno da pogine, jer došao je na tuđi teren, on, dečko, se bori u svom gradu. On neće predati meč, niti će odustati, znači on će ići do kraja. Samim tim Bojan mora za jedan stepenik da ode dalje, da bi pobedio tu borbu. A mislim da je Bojan psihički spreman da ode taj jedan stepenik dalje i baš zbog toga mislim da će mu to doneti pobedu. Kaka god da je pobeda, da će biti decision, submission ili knockout, to mi je totalno nebitno, ali mislim da će biti super borba sutra.
Da pređem malo na tvoju karijeru, ti si jedan borac, jedan od tih boraca u regionu koji su poslednjih godinu dana nekako, onako, da kažemo, ne probio, nego velike rezultate si napravio. Kad će se ti opet boriti i koji su tvoji budući planovi? Pa znaš kako, ja ne volim za sebe da kažem da sam ja nešto probio, ali to ja sam već dugo u MMA-u i dugo sam bio tu u zadnjih godinu dana, mislim, probio. Na jačem turniru sam se tuko, pa su moje borbe odjeknule, ono, kao više su ljudi čuli, zato što sam se tuko na tom LFA, borio na LFA-u. I ovaj, ima tu još par momaka koji su ostavili zapažene rezultate, kao što je Darko Stošić koji je osvojio pojas FFC-a i stvarno za to bi trebali svi da ga respektuju i mislim da je on možda i najbliži od nas svih, pogotovo zato što je divizija, heavyweight divizija u UFC-u je slaba i mislim, ne da on ne zaslužuje, nego kažem i još znači lakše bi trebalo da bude da on uđe prvi u UFC zato što ima prostora u toj diviziji. U mojoj diviziji ja mislim da ima najviše boraca u UFC-u, tako da ja mislim da meni čak ni sledeća pobjeda ne garantuje da ću ući, iako imam 4 vezane, iako mislim da mi to ne garantuje, tako da ja idem korak po korak i vidjet ćemo šta će se desiti, ali sledeći meč bi trebao da bude negde otprilike u septembru, opet za LFA i odatle ćemo vidjeti, znači to je sledeći korak, sledeća borba, to će biti LFA, neće biti ni UFC sigurno, tako sledeću borbu ćemo raditi LFA i posle toga ćemo vidjeti šta i kako, pokušat ćemo. Bože mili, ja ni ne gledam, možda završim i u nekoj drugoj organizaciji. Ja bih najviše volio da se borim u Ryzenu u Japanu. Eto, to je moja želja, a vidjet ćemo šta će da se ostvari. Gde ti osjećaš da si najviše napredovao? Ja mislim da sam psihički sazreo najviše. Mislim da nisam toliko sad nešto specijalno napredovao, koliko nisam nikad pokazivao u svojim borbama. Mislim da... Ne mislim, znam da prošlosti, dok sam živeo u Švajcarskoj i to znam da nisam pružao 40% svojih mogućnosti. Prelaskom u Ameriku i trenirajući sa svim tim ljudima iz UFC-a i sve to, mislim da da sam samo stasao psihički i da sam sazreo i mislim da je to donelo tu prevagu sada kada sam počeo na većem nivou da pobeđujem i to, jer pre ranije stvarno nisam pružao 40-50% svojih mogućnosti, a pored toga mislim da je ipak ono, da sam u rvanju, ne da kažem napredovao, ali da sam dosta stabilniji, dosta sam samouvereniji kako za takedown defense, tako i za takedown offense, tako da zato sam i počeo više da radim stand-up, jer u suštini sad nemam neko cimanje da ću da padnem u parter, ili ako padnem znam da ću brzo da ustanem, tako da možda je to dovelo isto do velike prevage u mojoj igri. Slobodane, hvala te na ovom intervju i jedva čekamo tvoju sledeću borbu i nadamo se da ćemo te što pre gledati u UFC-u. Hvala tebi, želeo bih opet sve da pozdravim i želeo bih sve sutra da pozovem, da odjeknemo svi jako i glasno, sutra da podržimo Bojana, jer je ovo Bojanu sigurno najvažniji meč u karijeri i voleo bih i oni koji ga ne vole da sutra spuste samo kapu na oči, da ne gledaju tako više i samo da ga propratimo svi, jer stvarno je jako velika stvar sutra za srpski MMA, ovo nije za MMA u regionu, nego za srpski MMA, voleo bih da ga svi podržimo sutra i da šerujemo i slike od današnjeg merenja i sve i da sutra mu damo tu takav pomoćna krila da poleti sutra. Hvala ti. Hvala tebi.